teško će biti da se proguraju neke stvari, zato što sad je taj utisak, znaš, ti ne možeš da promeniš sad mišljenje ljudi. Ovo što Vučić priča, ide da razgovara sa ljudima o litijum, pa ću ne promeni mišljenje. Nema džabe da ne troši ovaj, da ne troši benzin, mislim, i autobus, mislim, znaš, nema to posla ništa. Mislim, to jednostavno ne funkcioniš. Režim može da krene u represiju, to da. Ali to je Marsa de Ostrice. Represija je uvijek Marsa de Ostrice, znaš, mislim, to je... Kad kreneš u represiju, to je put bez povratka. I taj se put neminovno završava hapšenjem toga koje je uveo represiju. Ako gledaš te pučeve po svetu, koliko god da traju na kraju balade, taj koji uveo diktaturu, ako ne ume prirodnim uzrokom smrti, mislim, ovaj, uvek nadalje. Zato što to neminovno okreće većinu ljudi protiv tebe. Ljudi ne vole represiju, prosto rečeno. Mislim, naravno što ne sa